Nešto sam bio smo. Nešto sam bio smo i umo. Skina, naočare 2 minuta. Pozdrav iz Beograda, moj današnji gost je nasmejani Janko. Janko, kako si? Super, sa kako ste vi? Dobro, malo čas si rekao si nešto bio smoren, pa si nam počeo se smeš. Odlučio sam da nisam bio smoren, nego da je to do moje glave lude, tako da sad sam sve okej. Reci mi zašto nisi davao intervju, sad je ovo možda tebi neki drugi otprilike intervju, nemate puno u medijima, u stvari nemate uopšte, tačno. Pa ovako, kad sam ja na nekoj, kad sam u vrhu, što se kaže, žiža javnosti, zove me da dajem intervjue kao, možda daš intervju kao šta se desilo sa, kad je na primjer bila devojka u stan, što ste radili poslije, tako to, što se tiče toga ne želim da dajem takve intervjue, jer zbog dosta takve intervjue su me mediji zvali. Su pretežno izjave, da. Izjave da dajem kao šta se desilo tad, šta se desilo ome, šta se desilo onome, ja sam odlučio da pre 2 godine to da ne dajem intervjue, ali ovako, kad je nešto prirodno, mogu da. Dobro, imamo svemu da pričamo, mislim, ne znam, ljudi, ne znam koliko te znaju, koliko te ne znaju, sad ćemo malo da se, što bi se reklo, upoznamo. Zanima me, otkud ti u YouTube svetu? Pa ovako, što se tiče YouTube-a, ja za YouTube snimam nekih ima 6 godina, mislim da ove godine je 6. godina. Dosta sam u ovome, kad sam izbacio taj svoj prvi klip, ja nisam ni znao kako se izbacuje klip, kad sam izbacio taj svoj prvi klip... Koji je bio prvi klip? Moj prvi klip. Da, mislim tako se zove na YouTube-u. Moj prvi video se zove. Kad sam izbacio taj prvi klip, nisam ni slutio da ću ja, mislim ja nisam odmah bio poznat, ne možeš ti odmah biti poznat. Trebalo vremena da bi baš postao poznat. Koliko te... Ja sam iz Vranja, bio sam u tom krugu ljudi, fazom krenuli su svi da snimaju, ja rekao aj ja ću da snimim, kad sam snimao te klipove, bio sam u Vranju poznat. Nisam bio na primjeru poznat negde kao Niš, Beograd, Hrvatska, Bosna i tako druge zemlje ili gradovi. Kad sam izbacio Liris prank na nastavnicom, ja mislim da to dosta ljudi zna, izašao sam bio u novine. Vidiš, si ozbiljno da nagrabusiš, što bi se rekao? Pa mogao sam, a slušajte, ja sam taj klip koji sam snimao, snimao sam s nekim drugarom. Ja sam rekao aj ti glumi nastavnicu, ja ću kao da je prankujem i on je rekao aj okej. I ja kad sam taj klip izbacio, prvi dan je prošao, ono klip je bio solidno prošao. Za mene je tad bilo wow, imao sam ja mislim 10-15 hiljada subscribera, za mene je tad bilo wow i nakon tog izlaska u novine, dobio sam još veći hejt. Svi su sam subscribe-ovali, došao sam opet na 10.000, dođak 10.000 bi opet. Tako da nije mi to neku reklamu dalo, a dalo mi je reklamu u fazonu, a čuje ovaj za mene, čuje onaj, nisam ja dobio neku tu veliku popularnost nakon toga. I to je neki prvi klip kako sam postao šire poznat javnosti, na primjer u Beogradu i tako ostale države. Zemlje, gradovi. Sveta. Kako si birao šta ćeš da izbaciš tog momenta na YouTube? Si napravio ono skicu, znači danas ide to, sutra to ili kako? To ne pravim ni sad. Imaš planove uopšte, nego šta ti pade na pamet? Pa imam biznis planove, a planove za klipove, kad ja na primjer napravim neki plan kao ja to da snimim sutra, pa ja trebam da taj klip sutra snijam, ceo dan dodim za taj klip, mislim to sam radio pre, a sada, pošto sam ja posljednjih godinu dana baš neaktivan na YouTube, mislim da su to ljudi primetili, neaktivan sam baš zbog toga što sam ja davao sebi te planove da ja sutra to snimam i, na primjer, ne mogu da snimam na silu, nego kad se meni snima, kao i pre. A sad dosta ljudi kao, a ti snimaš samo zbog para, druže, ovo ono, pa naravno. Da snimaš samo zbog para, kakve veze? Ne snimam samo zbog para, ja sam krenuo to iz hobija, ali problem je taj što je meni ovo postalo biznis, nije više hobi, jer imam 21 godinu pune moje godine, nije to malo. Tako da sad gledam to, hoću da što više gledam kroz hobi, da se zabavim više svojim klipovima, nego da snimam na silu. I evo, zadnjih godinu dana nisam snimao na silu, ništa nisam ono, nisam terao sebe da snimam, da bi ja snimao zbog para, nego uopšte mi se nije snimalo. A sad sam dobio... Što si radio tih godinu dana kada nisi snimao? Pa ništa, pravio sam, pravio sam svoje privatne planove i pravio sam planove za YouTube, šta da uvedem na YouTube scenu, šta fali u ovoj sceni i odlučio sam da se vratim, evo napokon. Ono što si izbacivao, mislim stvarno tebe zovu i dan danas jedan od najekstremnijih YouTubera. Da. Sad, da li se dešavalo da se povrediš? Da li se dešavalo da se neko naljuti na tebe? Sigurno jeste? Pa jeste, što se tiče YouTubera, ja sam radio najekstremnije klipove. Mislim, na našoj balkanskoj sceni najekstremnije klipove što se tiče tih luđih klipova. Imao sam majmuna, ne znam, imao lava, danas sam snimao klip s lavom. Dozvolu za lava. Pa taj klip nisam snimao u Srbiji, taj klip sam snimao, otputovao sam u Afriku da snimim taj klip s lavom. Dosta ljudi misle da je to snimljeno u Srbiji, ali nije. Ja sam isto mislila, bravo. Da, nije snimljeno u Srbiji, snimljeno u Africi i zbog tog klipa sam...
nisam mogao da, mislim, mogao sam da odgovaram krivično, jer u Srbiji ne sme da se ima ta divlja životinja lav. I ljudi su se zapitivali kako sam ja došao do lava. Znači, ja mislim, ja, što se tiče hejtera, imam previše hejtera, ljudi. U posljednjih dve godine bilo šta uredim na YouTube-u, imam neke psihopate koje me prate. Šta misliš, zbog čega je to? Šta se dešava? Šta ti pričaš? Ja mislim da ljudi nemaju ništa da radi, ovako sede kući i hejtuju sve ljude i to ih ispunjava. Znači, ljudi, možda i ti malo stari ljudi, su prsli totalno, jer su ljubomorni drugim životima, gledaju samo od druge, ne gledaju sebe. Šta ti pišu pretežno? Pa, dobio sam, sad ću vam kažem, sa tim prvim hejterima kad sam se susreo, mislim, ja ih ne znam lično, neke sam nalazio da ih bijem, šalim se, neke znam koji su. Prvo je bio moj komšija. Znači, moj komšija koji živi fazom preko puta kuće mi je bio najveći hejter. Tako da to je preloše. Znači, sad ću vam kažem zbog čega. Ja sam kupio motor 2018. godine, ja mislim. To je bio prvi hejt koji ja. Ja sam kupio taj motor i nebitno, ja, taj motor ne može da ide 1000 na sat, nego može da ide 100 na sat maksimum. Nema veze, sa 100 na sat neko napiše komentar da sa 100 na sat može da se ubije dete, nebitno. Ja sam taj motor kupio i ja taj motor nisam vozio na ulici, izađem na autoput pa vozim taj motor. I taj komšija je prijavio da ja ne, jer ja tad nisam imao dozvolu za motor, on je prijavio da ja nemam dozvolu za taj motor, kao, i prijavljuje svaki dan. Dok nije to došlo... Nije bilo dosadno, moram priznati. Bukvalno, dok nije došlo to do nekog da vide da taj lik smara, kao, ajde da vidim šta se dešava u toj prijavi. I to je bio prvi neki hater. Posle toga je bilo... Sa tim komšijom nemam pojma. Da, posle toga, sad ću vam kažem šta se desilo. Posle toga se dešava, stavio sam kamere na kući. Zašto sad ovo? Znači, kamere sam stavio na kući. To je neki drugi komšija. Stavio sam kamere na kući, dolazi meni komšija i kaže mi, pa ti znaš bre, kao da ne može se snima taj deo na ulicu, kao ako snimaš mene, kao ja mogu te prijavim. Ja ovako gledam, rekao, jebote. Da prolaziš tu da. Ne, ja ovako gledam, rekao, druže, snimam dvorište svoje, da mi se ne ako se nešto desi, da se vidi, nebitno, za svoju sigurnost sam to stavio. Inače, da vidim iza kuće. I on kao, pa ti ne možeš kao da snimaš nas, kao, mi možemo kao da te prijavimo, ti ne možeš da snimaš kao druge ljude, možeš da snimaš kao tvoje dvorište. A bukvalno se vidi, ovoliko se vidi moje dvorište, ovoliko se vidi ulica, da vidiš ko ulazi, ko izlazi. Baš ih nerviraš, izgleda u branju ih najviše nerviraš. Ne znam zbog čega, to što se tiče tih komiša, ne znam zbog čega su takvi. Ja mislim da su ljubomorni zbog toga što sam ja kao mlad uspeo u tom svetu da sebi omogućim, na primjer, sat, omogućim auto, da omogućim telefon. Signal. Sad, za te najekstremnije klipove koje si pravi, mene zanima kako su reagovali tvoji roditelji na to. Mislim, ti si stvarno bio još mlađi nego što si sada. Mogu da zamislim njihove reakcije. Pa u početku nisu pratili uopšte klipove. Kad sam ja to spomenuo Ćaletu, on je rekao, druže, idi leči se, bolestan si. Znači, to mi je bukvalno rekao. Kad sam mu rekao, ajde da mi kupiš kompjuter, bit ću youtuber, on je rekao, ajde bre sine, ne zebava si. I na kraju mi je kupio kompjuter. Mislim, kupio me kompjuter, ja sam tu krenuo da snijam, on ništa to nije pratio. Sad ću da kažem i zbog čega. Nije pratio do situacije kad sam izbacio Sam znaš pesmu. Kad sam izbacio Sam znaš pesmu, bio sam prvi u trendingu 20 dana, ono, pričala je cela Srbija. Svašta je tu bilo i on dolazi meni kući, to se tada desilo, dolazi meni kući kao jesi još prvi u trendingu. I ovako gledam, rekao, naš krenuo je da prati, jer ljudi su krenuli da pričaju na poslu, a razumeš Sinti ovo, prvi u trendingu, i on je ta shvatio da sam ja neka kao poznata ličnost. A što se tiče mame, mamu sam previše nervirao kao mali, ne kao mali, pred 2-3 godine radio sam neki prankove, na njoj dosta prankova, ali sad ne želim više da je prankujem, sad želim da ju srećem, tako da. Si baš naljutila, bio je moment da si rasplakao svoju rođenu majku? Nije. Bio je moment kad sam se posvađao sa Ćaletom, inače to nisam bacio klip, bio je moment kad sam se posvađao sa Ćaletom, jer on došao nešto s posla i ja sam bio punio kadu onim orbez kuglicama. Ja punim tu kadu i on meni dolazi, kako ti bre, nije sramota. Ja radim to, razumeš, da bi izbacio klip, mislim, to mi tad nije bilo posao da ja izbacim. Znači, tu je nastao toliki problem, teo da me bije čovjek. Tako da, respekt za Ćalet. Ćale, ako gledaš ovo, znači, GG, šalim. Da li su bili neki klipovi koje si pravi s kontosima, ne mogu ovo da izbacim? Mislim da ih je bilo. Nije bilo neki, bilo je neki ekstremnih klipova, ali su mi izgledali, kad, na primjer, ja krenem da gledam taj klip, ako mi izgleda glupo taj klip, ja rekao, ne ide za YouTube. Ako je baš neki smor klip, a tako neki ludi ekstreman klip, imam, ja mislim, jedan, ali taj klip ne sam da izbacim. Samo jedan imam taj spremio. Znači bi se neko uvredio ili? Pa uvredio bi se neko, a i dobio sam pretnje zbog tog klipa, tako da taj klip neće vjerojatno izaći. Snimljen je davno, snimljen je pre 2 godine. Si više imao problema sa svojim klipovima ili ne? Pa jesam. Ja bilo koji ekstremni klip da izbacim, ja uvijek imam neku stranu priče.
nije da ne prođe bez problema, na primjer, jer to su ekstremni klipovi koje ja snimam. Kako i ne, mislim, sigurno je došlo do toga da te neko čak i bije. Ne, niko mi nije bio zbog klipa. Mislim, je li hteo možda? Pa hteo je, ali niko mi nije bio kao bije. To je dobro. Mislim, nije smeo, a mogao da pokušam. Sutra me neko prebije na ulici. Šalim. Šta misliš generalno sad, evo, tu si već dugo, 6 godina na toj YouTube, TikTok, eto sad ti, i tu si eksplodirao, što bi se rekao. Šta misliš o toj sceni generalno? Pa iskreno, ja u početku kad je došao TikTok, znači ja sam taj TikTok mrzio toliko da vam nije jasno. I kad sam ja prešao na taj TikTok, to je bilo 2020. decembra, valjda, lupam, ali mislim da je tad, kad sam prešao na tu mrežu, ja sam bio dovoljno lud da svoju ludost iznesem u jedan minut. I kad sam ja krenuo da snijem za TikTok klipove, za mjesec dana sam skupio 250.000 pratilaca, za mjesec dana je to bilo. To je bilo baš ono neki hype. Ja rekao, znaš, i tad sam kao bio kao najpraćeniji TikToker za taj mjesec, nebitno. Ja rekao, majde, od ovog TikToka nema ništa, da se vratim ja na YouTube, jer sam tad zapostavio YouTube skroz, jer sam se posvetio TikToku. A sad mi je više draži TikTok, jer se više prati TikTok. Mislim, YouTube se gleda, ali ne toliko kao pre. Sad pokušavam i da vratim i YouTube i TikTok. Čekaj, Instagram ne spominješ mi uopšte, je li to umrlo? Gotovo? Mislim, kao Facebook, Instagram, rip. Instagram kao Instagram, meni nije prop. Ne znam, dosta se ljudi žali da je prop u Instagram, iskreno dosta influencera, ne znam, neko se žali javno, neko nejavno. Propo je, kao mreža je baš propo, to je sve zbog TikToka. I YouTube je propo kao zbog TikToka, i Instagram. Sad ako TikTok izbaci ono da možeš da objaviš post, znači sad su na TikToku stavili update da možeš da izbaciš klip od 10 minuta ili 15. Mislim što je super, ili tako? Pa dobro, to je super, ali niko neće da se zadrži na taj klip duže od minut, jer je TikTok. Svi su navikli da ono scrolla i ko će ti gleda 10 minuta klip na TikToku. Što misliš generalno o drugim TikTokerima? Negde je bila neki naslov, sam pročitala, sad ne znam da li si ti to rekao ili nisi, da, na primjer, ne znam, baka prase nije uzor i da smatraš da imam dosta ljudi koji nisu uzor mladima. Pa ovako, što se tiče TikToka, mislim na TikToku moraš da snimaš za... Ne klipove za djecu, nego snimaš zabavne klipove. A što se tiče uzora, to sam rekao da sam uzor deci, pa i jesam neki uzor. Ako ne radite ništa, možete me gledati da krenete da radite nešto, tako da... A zaista smatraš da baka prase nije uzor mladima? Pa vidi, za sebe ne smatram da sam uzor. To sam ja lupio da sam uzor. Vidio sam neki komentare kao, a ti si uzor deci, šta si ti uradio od svog života? A taj mator i deda koji piše te komentare, šta je on uradio u životu? Tako da mislim da smo, dobro, do jednog trenutka mi ćemo biti uzor deci. Sem što voliš da snimaš sa Anom, to smo vidjeli, s kim još voliš da snimaš klipove? Još neka osoba na ovom svijetu kaže, Sem, Ane, volim još. Ograničen sam sa tim klipovima, ne želim da... Jer sam uspio nekako sam, uspio sam sa mnom, znači ne želim da sad tu neke druge ljude ubacuje, možda nekad napravim neku svoju kuću da bi mogao da ubacujem druge ljude. Jer ti ljudi drugi, ne znam, navikao sam da snijam tako klipove sa mnom, sam, nekad ubacim svoje drugare i tako. Motiviš još sa te scene vaše? Sve ih mrzim. šalim se. Pa što se tiče YouTube-a, tamo ih sve mrzim, na TikToku još gore. Šalim se, podržavam i TikTok i YouTube, iako ništa ne pratim, krenuo sam da gledam neke strane YouTubere. Ove balkanske klipove na YouTube uopšte ne gledam. Uopšte ne pratiš svoje kolege? Pa pratim kad je neki dobar klip. Neki dobar da ti je zapao za oko? Ne. Zamislite, nijedan mu klip nije zapao za oko. Nijedan. Ne znam kako da vam objasnim, ne pratim toliko YouTube kao pre, ne mogu ja da uđem na TikTok, na YouTube i da odgledam klip 10 minuta, a da ne izađem iz aplikacije, da odem na Instagram ili na svoj TikTok, ne znam zašto. Znači nijedan, što god da izbacuju, ne drži ti pažnju? Ne sviđa ni jedan, ne drži pažnju, a i ne želim to da gledam. U prevodu najbolji si. Da. Što se dešava sa Anom? Svi te pitaju da li ste zajedno, niste zajedno, kakva je tu relacija? Pa, to se ne priča. Šalim se. Da li svoj privatni život nekako čuvaš? Pa, privatni život svakako čuvam i što se tiče YouTube-a, jer nisam snimao godinu dana, nisam ni snimao privatni život. Samo sam kačio story, eto tako, krenuo sam da putujem, a što se tiče Ane, nismo zajedno. A zašto ne uključiš i svoj... Možda smo zajedno, možda i jesmo. Ljudi, vi nagađate da li smo zajedno ili nismo. Mislim da svi već znaju, ali eto kao da pitam. Zašto čuvaš svoj privatni život? Je li ima razlog? Pa ima, neću da mi ljudi znaju moj privatni život. Mogu... Znači, razlikuje se Janko privatno i poslovno? Naravno. Ne mogu ja da budem lud, da budem... Ne, slušajte sad ovo, dolazim, imao sam neki sastanak i ja dolazim, ovako sedam,
Ja ovako sedam i rekao šta imaš da predložiš, šta imaš da kažeš. I čovjek me ovako gleda. Kao, si ti Janko? Ja rekao, jesam. Kao, ali moguće si tako ozbiljan uživ? Ja mislim da si zajeban, da ćeš da baciš pore. Ja rekao, što se tiče biznisa, drugačiji sam u prijatnoj životu nego na YouTube. On ovako gleda, ne može da veruje. Kao, da sam to ja u stvari. Suštini je očekivao da ga ti zabavljaš na tom sastanku. Da, budala čovjek. Tako da, drugačiji sam svakako uživo. Rekao si da si godinu dana nekako pauzirao, to mi je zanimljivo. Rekao si da si pravio biznis planove, šta to znači? Pa šta ću da radim narednih godinu dana? Planira... Si skontao? Pa skontao sam, imam par stvari koje ću da pokrenem svoje. Tako da, eto šta ću raditi narednih godinu dana. Da ostvarim te svoje ciljeve koje sam zadao u glavi. A čula sam da je jedan od ciljeva i muzika. Jeste. Što ćeš da radiš sad na tom planu? Dugo nisi izbacio hit, mislim da je već realno da izađe neka nova pesma. Pa realno mislim da je vreme, ali sad tražim, napisao bih sam tekst. Pokušao bih da napišem sam tekst, iako nisam neki tekstodavac ili tekstopisac. Ne znam koliko će to biti dobro, ja sam na svojoj pesmi, imam sve dvoje pesme koje sam ja radio tekst, tako da hoću da napravim neki svoj tekst, malo se to odužilo. Pa ja mislim da bi trebalo da se malo posvetim muzičkoj karijeri. Imaš neku nečiju karijeru koja ti se onako sviđa, kažu što bi ja volao da ili budem kao on ili da ga prestignem? Sa Balkana ne. Ti se ne dopada, što slušaš ne, privatno, ne, majke? Sviđa mi se sa Balkana, ovako s Balkana, ali kao nekog da prestignem, ne znam koga bi mogao da nabranim. Da neko ko ti se baš dopada nečija karijera trenutno, kažu dobro mu je, baš dobre pesme izbacuje, volao bi da sam otprilike kao on. Ne bih volio da sam kao on, a dobre pesme izbacuje sad, ko izbacuje dobre pesme? Možda Nući, Bojaž, Djala Buba, ko izbacuje, Devito isto. Dobro. Da, slušaš ih pred. Slušam ih ovako. A tako nešto zamišljaš, tako neku pesmu, taj neki fazon? Da, da, tako neki fazon. Mislim, možda neće biti isti fazon na istu foru. Normalno, pa mora se razlikuješ. I to, on će biti sad do nove godine nešto. Ne znam koji je mjesec sad, septembar, oktobar. Koliko vreme leti, znači ljudi, ostareo sam. Pa do decembra će izaći. Mislim, meni treba samo da imam gotovu pesmu. Ja spot mogu da snimim u 5 dana kad mi... Si zamišlja već kako bi izgledao spot? Pa jesam. Neće biti snimljen u Srbiji, bit će snimljen u nekoj drugoj zemlji. Pa naravno, to si očekivalo, Bože, tako da, da se zna. Ništa, onda se mi družimo ponovo u decembru. Drago mi je što si bio moj gost i nadam se da ćemo se sada malo češće viđati. Može. Hvala puno vama na gostoprimstvu. Lamao.